Kada je u pitanju loša sreća, malo je sujeverja tako rasprostranjenog kao ono vezano za petak 13. Poput verovanja u lošu sreću kada nam crna mačka pređe put i razbijanja ogledala, ideja o danu koji može doneti nesreću duboko je ukorenjena, čak i ako ne može da se objasni zašto. Mi smo pitali sugrađane da li je i njima ovaj dan baksuzan ili je ipak kao i svaki drugi. Jel ste sujeverni? Zavisi, ponekad jesam, ponekad nisam, sve zavisi od raspoloženja. A petak 13. jel vam predstavlja nešto ili je dan kao i svaki drugi? Kao i svaki drugi. Drugačiji je, naravno. Zbog čega? Pa, zbog nesreće i tako reći. Dakle, veruješ u to? Da. Jel izbjegavaš možda nešto da radiš upravo na današnji dan ili... Pa, da. Naprimjer? Pa, na primjer, da što manje izbjegavam neke konflikte. Šta mislite generalno o ljudima koji su sujeverni? Pa ne znam šta da ti kažem. Ćerka je moja sujeverna. Ona veruje i u horoskop, i u mačke, i u sve živo. Ali nisam nešto vidjela da ima istine u tome. Znači, ni u što ne veruješ, crna mačka? Ne, uopšte. Kad ti pređe put i to se vratiš, ne, dođem po milkime i to je to. Pređe meni put, ona pobegne. A šta misliš generalno o ljudima koji su sujeverni? Pa ne znam, mislim što ne bolazi, mislim što gluposti. Pa ipak, petak 13. nije univerzalno sujeverje. U Grčkoj i zemljama španskog govornog područja utorak 13. se smatra danom loše sreće, dok se u Italiji petak 17. dočekuje sa strahom. Sa druge strane, neki upravo ove dane smatraju srećnim. To je srećan dan za mene. Zbog čega? Pa ne znam. 13. sam se venčala. I 50 godina braka i to je to. Danas je petak 13. Da li vam to nešto znači ili je dan kao i svaki drugi? Pa privatno ne, ali poslovno da. Kako mislite? Tako. Akcija lekova za penzionere u Liliju je 12.13. I ja onda da bi uštedjela neki dinar. Ja tada idem, znači ovako ne. Niste sujeverni? Nisam sujeverni. A što mislite o ljudima koji jesu? To je njihov problem. Posle petka 13. uvek dolazi subota, odnosno vikend. To nikada ne može da bude loše jer znači da je odmor iza ugla. Uživajte u vikendu.